Što se tiče utakmice, mislim da 3-0 beš ili? Da. Bilo je ok, ali mogle to još više. Mislim, malo stanemo posle kad povedemo, stanemo malo, ali ok, mislim, bitno je da na kraju odigramo dobro sve u svemu i zasluženo pobedili. Bit će to sigurno još bolje kad nas uhvati svežina i sve to. Mi smo, imamo još umor u nas i to, tako da kad dođe svežina i to, mislim da će to onda biti sve kako treba. Mislim, nije treba, ali bit će to još mnogo bolje. Najdraže mi je da smo mi uzeli 3 boda, mislim, sad da sam dao gol i 2 asistencije, mislim, drago mi je, lepo je to osjećaj, bio sam srećan, ali nebitno, bitno je da mi kao ekipa napredujemo i da od utakmice do utakmice kupimo 3 bodova i tako da, dobro je. Pa mislim, kao i svako što vidim, i slažemo se vrlo dobro i u slačionicu i na terenu, razumemo se, razmišljamo slično što se tiče fudbala i to, tako da mnogo je dobro i tako možda nastavimo. Šta očekujemo? Pa nadam se opet tako, mislim da pobedimo mi to prvo i nebitno ko da gol ili asistenciju. Bitno je da mi igramo, da lepo igramo pasevi, da kreiramo šanse. I na kraju da uzmemo 3 boda, mislim, da li ja dao gol ili ne, nije to toliko važno kao što su 3 bodova za ekipu.